Saša, juče se sakupile dve utakmice jedna za drugom, loše vreme, nisam bio u situaciji da pratim jedinstvo, izvinjavam se naravno, međutim, mnogo važnije od toga je da ste ponovo poraženi. Imali ste 1-0, a posle sve krenulo nizbrdo. Pa i sami ste lepo rekli, juče je bilo loše vreme. Bilo je loše vreme za gledanje, ali je bilo dobro za igranje. Primili smo gol posle našeg kiksa. Posle nedugo zatim smo dali gol iz penala i u drugom poluvremenu smo krenuli bukvalno na sve ili ništa, ali imali smo baš mnogo šansi, znači 10-15 šansi, a u futbalu ako ne postignete gol, nema čemu da se nada. I oni su nam posle toga iz kontre dali ta dva gola i završili priču. Ali kažem, baš dosta promašili šanse. Bez... Ja ne znam još malo što... Bukvalno i jedini koji nije ušao u šansu je naš golman. Znači, bukvalno su svi promašili. Vaš golgeter Jovica Đorđević nije igrao, to je veliki problem. Pa mi definitivno imamo problem od kako otišao Željko Milošević. On je bio naš klasičan špic, ali sad kažem šta je tu, je tu nešto krpimo zvezdnim igračima i nešto improvizujemo. I sami znate, ajde sada ne ponavljam, znate kakve su okolnosti. Tu ima sad mnogo opravdanja zašto je tako to bilo. Evo, na primjer, Sokolov je juče, kako se vraćao iz prve smene, ima udis. Bogu hvala, on je dobro. Bio je planiran da igra. Selimović je isto došao iz prve smene i upao je umjesto njega. Znači, to je bilo totalno nešto neplanirano. A stvarno zaboravio sam Željka Miloševića. Gde je on sad? Pa Željko Milošević je u Sremskoj Kamenici. Ja mislim da je tamo za policajca. Da, dobro, privatna stvar. Ja sam mislio da otišao u neki drugi klub. Znači, privatno nije tu više. Ova, Đorđević je kažnjen, crveni karton ima Đorđević. Ja mislim da je on dobio direktan crveni karton. Ne znam koliko je kažnjen. Ja mislim da će biti kažnjen veliki klub. Ali svakako kažem, mi ovaj, mislim, poraz kao poraz uvek boli. Kad uđeš u seriju poraza, naravno da nije prijatno. Ali mi moramo da idemo dalje i da se okrećemo sledećoj utakmici, to je Brodoremon u Kladu. Da li ulazite, da li se osjeća atmosfera, da ne kažem, loše raspoloženje? Gledam tabelu, pretpostavljam da se ipak daleko još uvek od te borbe za opstanak dole. Ne znam koliko ispada iz lige. Iz zone. Ja mislim da iz zone ispadaju, ja mislim, ako ostane Hajduk Veljko, vidim da je juče pobedio na domaćem terenu Jedinstvo Paraćin, onda ispadaju dve ekipe. Ako ispadne Hajduk Veljko, onda ispadaju tri ekipe. Ali ja mislim da, mislim, po tabeli nešto gledam i po njihovoj trenutnoj formi, da su bliži ostanku u ovom srpsko-ligaškom takmičenju. Ali, u principu, kažem, mi igramo fudbal, takmičimo se tako i iskreno vam kažem, ja ne gledam mnogo tabelu. A atmosfera kao atmosfera je uvek dobra. Mi, kažem, opet imamo problem jer sad manje treniramo nego inače. Kad sam ja bio, došao, mi smo baš dosta trenirali. Sad je baš to na neki minimum palo, ali bez, kažem opet, bez minimalnog treninga ne možete nešto ni da očekujete. Ja sam svjestan toga i to pokušavam i njima da kažem, da moraju da rade na sebi, ako ne mogu da dođu na trening, da sami istrče, da odu do teretane, bez toga ne može, ni rekreativni sport. Znači, ja imam 40, oko 3-4 godina, ja izdajem dva puta, tri puta da istrčim, jednostavno i sa njima kad igram moram da imam neku fizičku pripremljenost. Ne možeš da igraš fudbal od nedelju do nedelje. Tamo plus da radiš, to je nemoguće. A imamo, na primjer, 50% igrača koji rade, nekad dođu, nekad ne dođu. Ali opet kažem, možemo da navedemo niz opravdanja.
Ni, znači, evo, gledali ste utakmicu Balkanski i Tanasko Rajić. Isto oni momci rade, isto su iscrpljeni. Mislim, isto prva, druga, treća i teško ih pobeđivati u kontinuitetu. I onda dođe taj jedan poraz i poljuljati sve to što si uradio. Mislim, ipak u profesionalnom smislu ti imaš neko moranje dok u amaterskom futbalu. Ti možeš, idemo, znači ti ako hoćeš igraćeš, ako nećeš, nećeš i to je jednostavno tako. To i vi ste novinar dugi niz godine i dovoljno ste iskusni da znate kako to ide u profesionalnom i u amaterskom. Da, profesionalni zahtevi, amaterski uslovi, imam utisak da ti neke igrače vidjaš od utakmice do utakmice. Pa tako je, tako je, ali opet kažem, ne mogu ja da zamerim igračima. Ako treba neka odgovornost da se prihvati, ja prihvatam odgovornost i kad su porazi u pitanju. Ali jednostavno kažem, to je fudbal. Jer karakter čovjeka ne ide sam, što je rekao jedan moj trener. Karakter je da izvučeš pouke iz poraza i da se podigneš. Kad se pobjeđuje, lako je tek kad počne da se gubi, tek vidiš karakter ličnosti, što je moj trener, pokojni Dušan Manić, rekao, kaže, u fudbalu i kod žena ne postoji minuli rad, nego stalno dokazivanje, što jeste tako. Da. Saša, ne bi smelo se kući dobija na strani, to ide teško, tako da ukoliko dobijete sve ovde u Pirotu u buduće, nadam se da nećete imati brige, bez obzira na ovo stanje o kojem govoriš. Pa ja mislim da nećemo imati problema što se sad, kažem, tog opstanka tiče. Ja sad ne znam, nisam se sad bavio nekom matematikom, nekom računicom, ali mislim da nama fali samo ta jedna pobjeda da bi mi krenuli u neki niz. Tako. Jeste teško, kažem, nije ni malo prijatno kad gubite. I sad da se podelimo na male goliće nije prijatno. Ali kažem, to jednostavno je tako, jednostavno to je takva situacija. Mi moramo da idemo dalje, moramo da nastavimo, da probamo, evo sad idemo u Brodoremontu, da probamo isto da pobedimo. Zašto da ne? Saša, samo hrabro, hvala ti, nije ti lako, ali mora da se igra. Sve najbolje. Hvala i vama i kažem i hvala što nas podržavate. Znači imamo stvarno i od vas vjetar u leđa, od medija, znači... Borba, Sale, borba. Samo borba. Hvala.